Ok, čujemo se, Veometar radi, dobro. Gde se sada nalazimo i šta je naša tema? Dakle, Python, kalkulator za početak, samo početak. Dakle, šta, 2 plus 3, 2 i tako dalje, tako dalje, tako dalje, dobro. Dakle, elementarne operacije, posle toga deljenje, posle toga type i stepenovanje. Dobro, to otprilike sam zapamtio šta treba da vam pričam. Ja sam već nešto pripremio, a to je, pošto još uvek je neka kvazi prelazna faza, tu i tamo ćete se možda sretati sa Pythonom 2, da vam skrenem pažnju i na neke razlike vezane za Python 2, pa ćete možda malo bolje razumeti zašto sam prešao na Python 3 i neke primere koji su bili potrebni da se ilustruju problemi sa Pythonom 2, koji su otklonjeni, mora se priznati da je Python 3 na osnovu velikog iskustva napravljen. Dakle, evo ovde ću u levom prozoru da pokrenem Python koji je običan, dvojka, što mi često pogrešimo i vidite, on je rekao verziju 2.7.18, to je verovatno poslednja. I ovde ćemo da stavimo Python 3. Ja sam direktno ušao u interpreter, dakle ovo je Python 3 koji beše 3.8.5, dakle dobro. To je to, fit su jedna i druga verzija. Šta sam hteo? Hteo sam da vam kažem da ću ja u Python interpreteru da radim neko vreme, ali da ću posle tog vremena da preskočim i da pređem u ePython koji mi je malo konforniji za rad, iako boje su neznatno možda neprimerenije za čitanje bez naočara. Dakle, ali to vas ne pogađa ovako i onako. Dakle, to je jedna stvar. Takođe, trebalo nešto da otvorim što nisam otvorio, a to što nisam otvorio su primeri 9. Dakle, to su primeri koji su u fajlu, dakle, primeri 9 Python, nisu vam još uvek na sajtu takvi, ima nešto minimalno, ćemo verovatno i otkriti još. I evo šta je potrebno. Dakle, vidite, možete da uzmete ovo da okrečite, dakle to, i da prebacimo na Python, i cap, on je svaki carriage return protumačio kao da sam kucao 2 plus 2. E sad ima nešto što se zove pep guides, dakle uputstva za lepo pisanje u Pythonu. Dakle, u principu operatori se odvajaju blanko znacima, izuzev operatora stepenovanja. Međutim, ne moraju da se odvajaju. U vašim skriptama je uglavnom neodvojeno da bi više stalo u jedan red, međutim, kada pišem neki program koji ja treba da čitam, ja to volim da odvojim. Recimo, 2 zvezdica 3, nije plus, nego zvezdica 3, ovako, 3 bi trebalo ovako da izgleda i to će da kaže 6. Dakle, to mi je interpreter. Vi postavite pitanje, vi dobijete odgovor, dakle, potpuno prvolinijski. Hajde vidimo šta će se desiti u Pythonu 3. Gde je Python 3? Evo ga. Evo, opet isti carriage return, dakle, rezultati su isti. 4 minus 1, 6. Sve u redu, nikakve razlike nema. Isto tako, 2 zvezdica, 3 sa blankovima će da da isti rezultat kao i 2 blanko, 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 zvezdica, blanko, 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 3, samo što ovo teško da se čita, to će i dalje biti 6. Dakle, to nije ni od kakvog značaja, blankovi služe samo da vi lepše formatirate, da možete da pročitate jednačinu koju ste napisali. Iz toga mislim da je ovo sa odvajanjem operatora blanko znacima round dosta dobra praksa, ja je koristim i nisu bez veze pisana ta uputstva za lepo pisanje čitkog koda. Možda ću to da ulinkujem negde, postoji neka od tih pravila, ima neki broj, ne mogu tačno, ima neki Zeno Python i tako dalje, tako dalje. Nekoliko tih pratećih tekstova koji mogu da budu od koristi. Ovo je bio laki deo priče koji je potpuno pravolinijski, samo da vidite da postoji interpreter i šta on može da radi. Nastavak priče je, ne ovo, nego F5, prethodni slajd, deljenje. Dakle, deljenje od verzije 3 neće biti iznenađenjem. Šta je sa deljenjem problem? Ajde, tu će da nastanu problemi. Ajde da počnemo da se vratim ponovo u moj fajl sa primjerima. Ja ću ovo da iskopiram. Dakle, ja sam samo okrečio i kad to okrečim, prebacit ću, ajde da počnemo od Pythona 3. U Pythonu 3, šta ste dobili? Evo još jedan carriage return. 3 četvrtine kroz 100 je 75%, tako. Zvezdica 100 je u redu. 3 četvrtine, 3.0 kroz 4.0 isto. Dakle, svaki put ste dobili ono što ste očekivali. No tako. Dakle, čemu onda tolika priča i šta se događa? E, sad vidimo isto to u Pythonu 2. Centralni button, ups, 3 kroz 4 zvezdica 100 je 0. 3 kroz 75, 75, 75. U čemu je razlika? Razlika je u tome što vam Python 2 ima celobrojno deljenje implementirano. Dakle, kad vi kucate 3 kroz 4, vi dobijete 0. Kad kucate 3 procenat 4, sve mi se čini da sam to nekome pričao, nadam se to niste bili vi, dobijete ostatak pri deljenju sa 3. Kod
Pythona 3, situacija je da je 3 kroz 4, on je izašao izvan integera i dobili ste 0,75. U čemu je razlika? Razlika je što vam je tip objekta koji se zove 3, integer. A šta je type od 3 tačka? To je float. Ovde vam je isto type od 3 kroz 4, float, a šta će da bude od type-a 3 kroz 4 u slučaju Pythona 2? To će da bude integer. Dakle, on zatvara deljenje na integeru. Ovo vam je kod Pythona 2, bakar kod mene, bio izvor enormnog broja bugova. Jer jednostavno ljudi to ne očekuju, nisu navikli na to. Ima smisla da bude i tako. Ima smisla da kažete celobrojno se zatvara u celobrojnom, pa ako radiš sa integerima, onda očekuju rezultat. Međutim, jednostavno ljudi to nisu skloni da rade i zbog toga je promenjeno to u Pythonu 3. To je jedna od najvećih razlika, problemi sa deljenjem. Ajde se vratim na scenario. Dakle, to smo razrešili. Da li ste mislili da je sa deljenjem gotovo? Dve crte. Evo ovde, dvocrtno deljenje. Dvocrtno deljenje u Pythonu 2. Dobro, očekivano. 10 kroz 3.0, ups, kosa, kosa, to vam je deljenje koje je celobrojno među floatovima. Ok, šta se događa u Pythonu 3? Evo ga u Pythonu 3. Celobrojno deljenje, obično deljenje, celobrojno deljenje, celobrojno deljenje, dakle, celobrojno deljenje među floatovima, među integerima, među čemu god hoćete, vam je sa dve kose crte u Pythonu 3. Prema tome, ako želite celobrojno deljenje, vi to samo kažete tako što stavite dve kose crte. I to je sve, ništa više. Ok, dakle, sa deljenjem mislim da smo sada priveli kraju. Tajpove sam vam objasnio šta je type. Type vam kaže koji je tip objekta. Dakle, evo u trojici da pogledamo. Help od type. I sad, tu ide cela priča. Šta, kako i tako dalje. Međutim, ono što nas interesuje jeste, imate nekakav objekat. Kaže A je jednako pera. Ok. Kažem A, on mi kaže pera. I onda mi interesuje koji je to tip. Type od A. On će kaže da je string. Isto tako, možete da kažete type od 3, dve zvezdice, na 450, 60, on će da kaže int. Dakle, to je isto jedna razlika između Pythona 3 i Pythona 2, jer u Pythonu 2, to je verovatno ovde, kada ukucamo type od 3 na koliko, 460, on će da kaže long. Dakle, postoji int i postoji long u Pythonu 2, u Pythonu 3 vam je to sve unificirano na int, a on ima internu strukturu kako on realizuje te integere koji su ogromnih dimenzija. Ok, dakle, vraćamo se, type smo razrešili, stepenovanje. Ja sam već koristio stepenovanje i ovde imate nekoliko stvari koje su isto čest izvor bugova. 2 na 3, 3 na kvadrat, 3 na 3, 10 na 10 i onda ide stepenovanje sa dve zvezdice. To ću vrlo brzo da pređem. Dakle, u čemu je stvar? Stvar je u tome što vi ste mladi pa niste nikad radili u Fortranu, a ja sam star pa jesam. I Guido van Rossum je još stariji od mene pa je povukao nešto iz Fortrana kada je pravio Python. Dakle, šta me sad interesuje? Stepenovanje. Vi očekujete da je stepenovanje 2 na 3, 1, da je stepenovanje het 3 na kvadrat, ili vas interesuje stepenovanje 10 na 10, i to je tek fantastično, ili recimo 2 na kvadrat, to je 0. Naravno, potpuno ista stvar, čekajte da iskopiram to da ne moram da fizikališem sa stepenovanjem. Evo ovde, ceo paket stepenovanja. Isto takvo stepenovanje ćemo sa ovim hetovima da ponovimo u Pythonu 3 i dobit ćemo iste rezultate. Dakle, tu se dvojka i trojka ne razlikuju. U čemu je stvar? Stvar je u tome što het vam ne znači stepenovanje u Pythonu. Dakle, za stepenovanje generalno imate, naravno možete koristiti kako hoćete simbol, dakle to može neko da smisli, to je prilično zavisno od ćefa, to je nešto što kod sinteze, kod osmišljavanja programskih jezika je ljudski izbor, što nije prirodni zakon. Ali het se koristi u C-u, het se koristi u VX Maxim i na nizu drugih mesta, het se koristi, mislim, i u MATLAB-u, jeste, ali u Fortranu su se koristile dve zvezdice i to je konvencija koja je preuzeta u Pythonu. Prema tome, ovo stepenovanje nije stepenovanje, nego je nešto drugo, XOR operacija, a pravo stepenovanje je 2 na kvadrat,
ili 3 na treći ili 10 na deseti. Dakle, to je to. Hajde da vidimo sad još jednom da pustim prave primere koji su u Pythonu 3, jer nam dvojka sve manje će da treba, uskoro ćemo da je zatvorimo. Evo ga, 3 na 64. Evo, oni su svi integeri, 3 na 3 i 3 na 64. Međutim, ako biste ovo uradili u Pythonu 2, imali biste dva različita tipa. 3 na 3 je integer, a 3 na 64 je long. Dakle, kad imate neko prekoračenje, on i dalje to tretira kao integer, ali je objekat drugačijeg tipa. Kod Pythona 3 je sve to unified. Dakle, postoje neke razlike i zato se smatra da je Python 3 novi jezik u odnosu na Python 2. Ja sam imao posla, nije bilo mnogo posla, ali sam imao posla da prilagodim predavanje za Python 3 sa Pythona 2. Ok, šta je sledeće? Ostatak pri deljenju. Ostatak pri deljenju, to je jednostavno, nema tu šta da se priča posebno. Mislim da mi ovde dvojka od Pythona neće biti potrebna. E da, nešto možda malo oko printa, međutim. Nije od nekog naročitog značaja. Dakle, kako se definiše, ajde da idemo u Python 3. I da primere prebacimo ovde. Evo ga. Dakle, kako se ostatak pri celobrojnom deljenju dobija? Kao procenat. Dakle, procenat je operator nalaženja ostatka pri deljenju celobrojnom. Dakle, koliko puta staje i ono što je ostalo je ostatak. To je to. E sad, za šta je to značajno? Naprimjer, ako merite vreme. Dakle, imate 54 minuta plus 12 minuta. Koliko vam je te? To je 66 minuta. Hoćete to da prepravite, da vam bude 60 minuta i 1 sat i 6 minuta. Kako ćete to da uradite? Ajde da vidimo ponovo. Dakle, evo odavde. Sad ću da ovo iskopiram i samo da kliknem ovde. T je 54 plus 12, dobro, 66. Taj pod T je integer. Onda kažem S, to su sati, je vreme kroz 60. Minuti su ostatak pri deljenju tog vremena sa 60. Vreme je očigledno bilo izraženo u minutima. I onda printnem T od S. Šta će da bude? To će da bude 1.1 sat. Print M, dakle, koliko će to da bude 1.1 sat i 6 minuta? E, ovo je jedna stvar koju ćemo da promenimo i da popravimo. U čemu je stvar bila? Ovo je primjer za Python 2, koji ja nisam proverio. Sad ćemo da dodamo još jednu kontra crtu, dakle, još jedan slash. I sada će odjednom primjer da dobije smisao. Ovo je bolje ispalo nego što sam očekivao. Vidite kako vam jedna sitna stvar se pretvori u bug u Pythonu 3. Evo, kad iskopirate, kaže, proteklo je 1 sat i 66 minuta. U prethodnoj verziji, gde nismo imali dve kose crte, bilo je 1.1 sat i 6 minuta. Dakle, eto, kažem primer, zašto je to novi jezik. Novi jezik podrazumeva da vi morate po smislu da prođete kroz stare programe i nije svako deljenje deljenje, vidite da imate potpuno različite rezultate. Prosto čeznem da za sledeću generaciju ovo uradim na sledeći način, ovde uradim jedan Ctrl C, ovde uradim Ctrl V i ovde stavim tarabu i ovde obrišem jedan slash. Zato što to je primer kako se bug generiše i kako se debaguje. Nehotice ispalo, ali dobro ispalo. Onda što idemo sledeće po scenariju? Sledeće po scenariju su operatori poređenja, je li tako? Jeste, operatori poređenja. Oni su se opet malo promenili u odnosu na Python 2, međutim nije big deal. Dakle, ajde da vidimo. Dakle, evo je trojka. I sad, šta kažu operatori poređenja? Operatori poređenja kažu, evo ga, Python da raščistimo i operatori poređenja. Ajde da vidimo prvo operatori poređenja. Da raščistimo het, no više zapravo ni ne treba, nego samo imamo operatore poređenja, jer smo het raščistili. To ću sada da popravim isto. Dakle, gde smo? Python 3. Ajde, uradim jedan Ctrl L. I evo ga. Da li je 2 jednako jednako 2? True. 2 jednako jednako 2? Dakle, da li imate blankove okolo ili nemate blankove okolo? Isto. 3, da li je jednako 2? False. 2 nije jednako 3? True. 2 nije jednako 2, false, dakle potpuno jasno. E, ovo je commented out. Zašto je to commented out? Zato što ako uzmem to da prebacim ovde, ne, pardon, ovde je ostalo da li je 2 manje jednako 3, on će sada da traži nešto i da kaže, a, ne razume, syntax error. Šta će da se desi u tom slučaju u Pythonu 2? Python 2 je ovo. On će kaže false, zato što je veće, manje od veće od u Pythonu 2 značilo različito. Ista stvar kao da sam rekao da li je 2 nije jednako, to će kaže false.
To je ukinuto kao opcija u Pythonu 3. To se vuklo negde, neko je to hteo da ima kao sintaksu, bilo im je zgodno, simpatično, da su zaključili da im to ne treba i da smeta, pa je izbačeno. Dakle, o tome je li treba imati, treba voditi računa. Mislim da sam u zvaničnim slajdovima ovde već stavio tarabu, samo što verovatno najposlednju verziju slajdova nemam na ovoj mašini. Možda ću napraviti pauzu, međutim to su sve neke nebitne razlike, tako da ne moram da se sada vraćam na to. Ali ako se ukaže potreba, ja ću napraviti pauzu pa ću dovući poslednju verziju. Dakle, kao što vidite, operatori poređenja su potpuno isti kao u MATLABu ako ste imali posla s tim. Šta je problem? Dakle, svi su oni intuitivni i jasni. Problem je u tome, uvek ide manje ili veće prvo, pa onda ide jednako ako su operatori poređenja za manje jednako i veće jednako. Međutim, ono o čemu treba voditi računa je jednako. Jer kad kažete ovako, da li je 3 jednako 2, to se vi pitate, on kaže da nije problem. Dakle, međutim, da je problem. Dakle, neće ništa loše da se desi jer će da vam pukne program. Reći će da imate problem, ne možete da dodajete literalu, ne možete da dodeljujete vrednost konstante. Međutim, ako pitate da li je a jednako 3, on će da prođe bez muke. A ako pitate da li je a jednako 3, on će sada da kaže true, zato što je a dodeljena vrednost 3. I tu možete isto, to je čest izvor bugova. Dakle, ako imate nekakav if ili tako nekakvu pitalicu koja treba da dobije vrednost true ili false, vodite računa da a jednako 3 je nešto što je dodeljivanje vrednosti. Čekajte ovako, da li mogu da vidim kakav je bool, samo ovako, bool od a jednako 3. Čisto mi palo na pamet šta će. Kaže, a ne može. Take no keyword arguments. Dobro, to je u redu. Sve je odradilo kako treba. Ok, kontroler vaši. Vraćamo se na početak. Dakle, kako izgledaju operatori poređenja, mi ćemo ih koristiti posle. Ovi operatori, veće manje, manje veće, su izbačeni sada iz Pythona 3. Logičke operacije i tu smo u zoni, čekajte sam da ja zapišem, aha, nemam šta da zapišem, to ću sada časkom da uradim, uvodu da raščistimo, ovo možemo da sklonimo, ostaju samo operatori poređenja, tako, del i jedan kontrol s toga i to će da vam bude updateovano na sajtu. Dakle, logičke operacije, bool, pa već sam spomenuh, tu smo, u toj zoni smo, ajde vidimo, hop, evo nas, i šta kaže? Type od true, type od false, a je true, b je false, dobro, važi. Evo, ajde vidimo sad šta je tu šta. Type od true i type od false. Type od true, dakle tačku zapetu kad stavite, to mi je separator komandi, kao da sam kucao jednu u jednom redu, a drugu u drugom redu. U principu ne preporučuje se, ne pomaže čitljivosti programa, međutim ovo je bilo radi čitljivosti prezentacije, frame. Dakle, type od true, šta je? Type od true je bool, dakle, ili true ili false, to je type, to je klasa objekata bool. A neka bude true, b neka bude false, dakle, dodeljujete vrednost promenljivima a i b. Type od a, naravno je bool, a and b je logičko i, to je false, a not a je ne a, dakle, od tarabe pa nadalje je komentar, a and a je true, a or not a je or not a, dobro je, to je true. A or not a, kad ih spakujete u zagradu, to vam je takođe true, dakle not ima prioritet, nema nekakvog naročitog značenja. I možete da kažete ovako, a or, i sad ide backslash. Taj backslash vam znači prelazak na sledeći red. Na sledećem redu kucate not b, dakle to je not b, ovako se nastavlja red, to je poenta i to je drugo. Dobro, dakle, i to smo završili. Dakle, šta smo imali u ovom slajdu? Logičke operacije, and or not, imali smo tačka zapeta, što nam odvaja dve komande, i imali smo backslash, koji nastavlja liniju u sledećem redu, i imali smo tarabu, koja predstavlja komentar. To je dosta zgodno. I, evo, sa tarabom kao komentarom ste se već sretali u shell skriptu, odatle je verovatno to i nasleđeno. U masi programskih jezika taraba znači komentar. Python zapisi brojeva, e, ovde sam već nešto uradio što ima veze sa Pythonom 3. Dakle, evo ovako, ja ću sad ovo da uzmem, da iskopiram. Prvo je komentarisano po neslužini čemu, tako. Onda ide 0 o 12, to će kaže 10, to je oktalni broj 12. Možete da kažete i veliko i malo o, dobiti isto. 0x35,
je 53. A 0 veliko x je 53. Dakle, ovo su dekadni brojevi koji su output, a 0 se koje vodeće 0, pa onda posle toga oznaka brojnog sistema, bilo da je O, bilo da je B, bilo da je x, x je za heksadecimalni, vam predstavlja brojni sistem. I sad vi date broj u tom brojnom sistemu, dobijate dekadni zapis. To je to. Naravno, postoji inverzija od toga. E da, nisam spomenuo ovo 0,12. Ako biste rekli ovde 0,12, on bi rekao, a jok, ne može. Leading zeros in decimal integer i tako dalje, are not permitted. Nisu permitted ovde. Kaže, use 0O prefix for octal integers. Zašto on sad specificira octal integere kada to nije, niko nije spomenuo to? Problem je u tome što je u Pythonu 2, ovo je valjda Python 2, 0, 12 značilo oktalni zapis. Dakle, ako ništa ne kažete, to je oktalni zapis. Da ne bi bilo bugova i zabune tim povodom, uvedeno je da mora da se kaže koji je brojni sistem. Dakle, mora da se kaže 0, o, 12. To je to. I sad je situacija čista, to će biti 10. Naravno, ovo 0, o, 12 je dušu dalo za nekog ko nije vičan da gleda precizno, šta tu piše da ukuca 0012, ako ovde ukucate 0012, to će da prođe, ali ako ovde ukucate 0012, to neće da prođe. To mi je razlika između Pythona 2 i Pythona 3, zato sam i ostavio Python 2 još neko vreme, jer ćete neku šansu da se sretnete sa Pythonom 2 imati, pa čisto da znate šta može da vam se desi. Konverzija brojeva na suprotnu stranu. Evo da proverimo da li smo bili u pravu. Evo ga, oktalno od 10 je 0 od 12, heks od 53 je 35, binarno od 3 je 11. To je to, poznato sve. Evo ga, konačno da raščistimo het, operacije nad bitima. Dakle, to su bitwise operacije, dakle nisu operacije nad bulima, nego su nad bitima. Dakle, imate binarne brojeve i onda ih bitwise poredite. Ajde da vidimo šta se tu događa. Čekajte da obrišem ovo, kontrola. Samo vidim kako stojimo sa vremenom, pošto sam ne zaboravio da uključim štopericu. Samo sekund da ja malo vidim, excuse me, šta ovo kaže, evo, 22 minuta kad pre. Ajde da napravimo pauzu sitnu. Hop. Ne, ne, nisam to hteo, nego sam hteo da uradim. Ok, evo me nazad. Posle neplanirano duge pauze, hteo sam da uključim štopericu, onda se ispostavilo da sam imao poziv propušten, dakle to smo rešili sada. Dakle, gde smo? Zapise brojeva smo završili, to sam vam ispričao i sada ide raščišćavanje heta konačno, odnosno to je XOR i bitwise operacije. Dobro, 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 ok, vaši. Ajde onda da radimo to. Hop, gde smo? Python 3, ovo je trojka, je li tako? I interesuje me, ne to, nego me interesuju primjeri, i gde je bilo trojka, evo trojka, vaši. Dakle, bitwise operacije, dakle, a, šta će da bude, neka bude jedan integer koji izgleda ovako, dakle, dam bite koji su 101, šta je to 101, to je 415, dakle, kažem koliko je a, on će da kaže 5, koji će da bude type od a, to će da bude integer. Dakle, sad imate integer, to je broj ceo zapisan u binarnom zapisu. Ja? Ok. Šta će da bude b? B će da bude trojka. Ok. I kad ponovo kažete b, to b je naravno 3. I sad hoćete da vidite koliko je 5 and 3, odnosno to je koliko je a and b. Dakle, to je bitwise iovanje jednog i drugog integera. I šta dobijete? Dobijete 1. Hoćete li recimo da vidite koliko je orovanje? Orovanje, a da, još jedna stvar. Hoćete li da vidite u binarnom zapisu šta je to? Dakle, binarno a od nb, bin od a and b. To će biti binarna jedinica. Sve ostale vodeće cifre su nule. Ok, zato i nisu napisane. Hoćemo li da sada to orujemo? Orovanje je vertikalna crta, to je prilično uobičajeno, dakle 1, 1, 1. Evo vidite, vodeće su sve nule. Hoćemo li da x orujemo to? To vam je het. Dakle, het vam je za x or. Evo ga, 1, 1, 0. Dakle, gde su različiti? Na trojci, na dvojci, a isti su na jedinici. Dakle, bin od a je samo jedna, ne, bin od a je 101, a bin od b je 11.
Prema tome, ovo što sam rekao za XOR, oni su na posljednjoj cifri, na najmanje važnom mestu, least significant, su isti, pa ste dobili nulu, onda ide 0,1, to je jedinica, i 1 i nepostojeća nula, pošto je vodeća nula, to je 1, dakle dobili ste 110. Dakle, naravno, mogli ste da kažete A na B, pardon, ne B na B, nego A na B, on bi vam rekao 6. Odnosno, to bi vam reklo da je šta? Da je A šta beše? A beše 5 na B je 3, 5 na treći je 6. Sad shvatate u čemu je problem. Ovo je, ništa se nije desilo loše. Jedino što ste stavili loš operator. I ovaj bug je težak da se otkrije. Ako vi imate mindset, ako ste radili jednog dana pola dana Octave, gde vam je stepenovanje sa hetom, i onda pređete na Python, gde vam je stepenovanje dve zvezdice, tada je prilično dobra šansa da napravite ovakav bug i treba vam baš onako mindset da promenite da biste taj bug našli. Dakle, to je potencijalno opasno, zato sam vam to i skrenuo pažnju na to. Ok, dakle, XOR smo završili. Šta je bin od nula? Gle čuda, nula. A šta će da bude bin od ne nule, minus 0b1. To sad ulazimo u zapise u komplementima. Dakle, dobijete negativan binarni broj, negativnu jedinicu. Dakle, bin od 2, od ne 2, to je minus 3, a bin od 2 je 0. Što bi rekla ne nula, dakle ovo 0b ne treba ni da čitam, nego samo kažem 1 nula, dakle ne 10. Ok, to je to. Međutim, imate još neke stvari tu, a to je, aha, da, ne 2 je minus 3. Dakle, to je ono što sam vam ja čak i rekao, ja sam vam te binarne brojeve pročitao. Ne od 1 je minus 2. Što sam još hteo tu da vam kažem? Hteo sam da vam kažem da, ima još jedna stvar, a to je shiftovanje. Dakle, shiftovanje kaže ovako 2, ovako, za 1, to je 4. Što će reći, pomeri sve bite na levu stranu, dakle, poveća im važnost za jedno mesto. A ako shiftujem to na 4 mesta, ohoho, a ako shiftujem to na 10 mesta, a ako shiftujem to na 1000 mesta, dakle, kao što vidite, stepenovanje ide lako, odnosno množenje sa 2, sa shiftom. Dakle, jer kad množite sa 2 u binarnom zapisu, vi ga samo shiftujete na levo za potreban broj mesta i evo vam to shiftovanje za potreban broj mesta. Ok, ako hoćete da delite, hoćete 2 da shiftujete na levo za... Ne, hoćemo ovaj prethodni rezultat. Prethodni rezultat beše da je underscore, jeste. Dakle, underscore hoćemo da shiftujemo na levo za koliko? Za 100 mesta. Jer sam ga shiftovao za 100 mesta. Pa ovo hiljadu, nisam baš siguran da sam ga shiftovao na levo za 100 mesta. Ali ajde da ponovimo to još jednom. Nisam baš sasvim siguran šta radim ovde, ali jer bismo ga već iz shifta... Aha, nažalost, bojim se da sam u pravu. Dakle, kada ovo uradim 9 puta, vidite gde sam, vratio sam se na početak, dakle sve je u redu. To je shift na desno za 100 mesta, nego sam ja očekivao nešto drugo, očekivao sam stepenovanje, a ne množenje sa 12, sve je u redu, bez greške. Bez greške je uradio Python ono što smo i očekivali da uradi. Dakle, šta je poenta? Ono što nisam planirao da ću vam pokažem, underscore, to vam je prethodni rezultat. Ono što vam je ANS u MATLABu ili u GNU Octave-u. Druga stvar koja je, jeste shiftovanje na levo i na desno. Dakle, 4, kad ga shiftujem na levo za 2 mesta, šta ću da dobijem? Jednom put 16, evo ga. A kada uzmem 32 i shiftujem ga na levo za 2 mesta, dobit ću 8. To je to. Dakle, to su vam operacije nad bitima. That's my point. A ti biti se tretiraju kao biti integera. Ništa više. Python, and now something completely different. Dakle, to je nešto što je kod Monty Pythona jako često bilo. And now something completely different. To su kompleksni brojevi. Kompleksni brojevi su priče za sebe. Oni, recimo, u CEU su nauka. Međutim, ovde su potpuno pravolinijski implementirani u osnovnoj implementaciji. Kad kažete jot zvezdica joton će, kaže šta je to jot. Nemam pojma šta je jot. Međutim, ako kažete 1 jot,
pa onda zvezdica 1 jot. To što počinje s 1 znači da je literal, a taj literal se završava sa jot, znači da je kompleksan broj i to je ovo. Dakle, kad pomnožite 1 jot i 1 jot, vi dobijete kompleksni broj koji je minus 1 plus 0 jot. Dakle, objekat je tipa kompleksnog broja. Sjetite se onog celobrojnog deljenja. Dakle, bez obzira što ovde nemate imaginarni deo, nema nikakve veze, rezultat množenja dva kompleksna broja se vodi kao kompleksan broj. Ok, šta je bilo ono, recimo, često što imate da radite? 1 kroz 1 plus 1 jot. To je pola minus pola jot. Dakle, to je to. To je prilično česta stvar. Dobro, ok, važi. A ako uzmem to, ok, underscore, i ako ga pomnožim sa 1 plus 1 jot, šta ćemo da dobijemo? Dobijemo 1 plus 0 jot. Ok, sve u redu, slažemo se, to je to. E, dobro, šta smo imali još? Još smo imali, dobro, apsolutnu vrednost, dobro, šta je type? Type od 1, može i veliko jot, umjesto malog jota koja vam se više dopada, dakle, to je klasa kompleks, ok, to je to. Onda kažete a da je jednako, ajde, neka bude malo drugačiji, neka bude 3 plus 4 jot, dakle, to neka bude naš a. Možete drugačije da ga zadate, to sam zaboravio da ispričam posle. Dakle, i kažem koliko je ABS od A, ja sam se oko toga koncentrisao da nanišanim, dakle da bude 5, da bude egipatski trougao. Dakle, to je apsolutna vrednost kompleksnog broja A. Interesuje vas A realni deo, A.real, to je parametar iz objekta, dakle, to je ovaj 3, onda a.imag je imaginarni deo, njega vidite kako ga izločite. E sad, a je objekat. Taj objekat je 3 plus 4 jot. Hoćete da nad njim izvršite neku operaciju. To se zove metod nad objektom. Dakle, to je objektno orijentisano programiranje, koliko ste bliski, ne znam. Malo ćemo nešto time da se bavimo u okviru ovog predmeta. Conjugate. Šta sam ukucao nešto? Ok, važi. To je to, to je 3 minus 4 jot, dakle sve u redu. I sad hoću da recimo kažem a zvezdica a.conjugate i dobijem 25 plus 0 jot. I to je to. Dakle, moduo pa na kvadrat. Del nema, ok, to je stvar koja je nova, to nisam još pisao ranije. E sad ovo type od a, on će kaže jok, ne postoji, ne postoji a. Dakle, to je suština, ne postoji taj objekt. Ok, šta je još tu bilo? Mislim da sam imao još jednu stvar da uradim, a ta stvar je, aha, da, a, neka je kompleks od 3, 4. Šta je to a? 3 plus 4 jot. Koliko je abs od a? 5. Dakle, to je drugi način da zadate broj kompleksni. Mogli ste da ga zadate, kažete da je b jednako 3 plus 4 jot, i to mi je isto što i a. Dakle, pitate da li je a jednako jednako b, on će da kaže true. Koliko je a minus b, to će da bude 0 jot. Dakle, to vam je kompleksni broj koji ima imaginarni deo jednak 0 i realni deo jednak 0. Hoćete da vidite koji je tip tog odgovora, type od prethodnog answera, type od underscore je kompleks. Dakle, ovo underscore vam je rezultat izvršavanja prethodnog reda. Ok, dakle, kompleksni brojevi su prilično zgodni, to naravno nikako ne bi smelo da se koristi na osnovama elektrotehnike, nije obično, nije hemijska olovka. Ok, pardon, nema što je sledeće. E, matematika, dobro. E, sad ima jedna stvar, to je, dobro, znam šta sam hteo da vam kažem ovde, pa da se ne izgubim i da ne zaboravim. Dakle, prva stvar, računali smo ove apsolutne vrednosti, i ja mislim da imamo a i b, ali bilo ono, a puta a, da, ovde strelica na gore vam je isto kao i u komandnoj liniji. Dakle, a zvezdica a konjugate, to je 25. I sad vi kažete, ok, važi, a što ja nisam izvukao koren iz toga? Kažem SQRT, što bi obično rekli ljudi, od underscora. I šta će? Kaže, jok. Ali on ne kaže, ne mogu da nađem koren iz tog kompleksnog broja. On kaže, ja ne mogu da, ne znam šta je SQRT, nimam problem s tim. E, vidite šta je, ovde matematika nije jedna, ovde matematika ima puno, kažete sinus od 1, i mislite da je to sinus od jednog radijana, čekajte da ubijem ovo pa da vidim bolje,
Hop, evo ga, on kaže jok, ne znam šta je sin, nije sin, nego sinus, sinus od 1, on kaže ne znam šta je sinus, isto kao da sam rekao sin. I sad šta vi možete da uradite? Morate da importujete modul koji radi matematiku. Kažete import math, ok. I sad, ok, vratimo se gore, kažemo ponovo sinus od 1, opet nema pojma šta je. Zašto nema pojma? Zato što, polako, taj sinus se nalazi u modulu matematika. Ajde da kažem ovako, dir od math, opet ja odstupam od scenarija, i ovde su vam, e, jeste, nisam puno odstupio, dakle, ovde vam je definisano šta imate u, u modulu matematika. Dakle, koje su vam funkcije definisane? Dakle, imate sil, verovatno imate i flor negde, flora, evo ga ovde, onda logaritam i tako dalje, tako dalje. Dakle, sve imate power, radijani, to je dosta dobra stvar. Dakle, imate niz funkcija matematičkih koje su izabrane, dakle, to je pitanje nečijeg izbora, evo recimo tangens, hiperbolički, da budu osnovne matematičke funkcije. To su realne matematičke funkcije. I sad, kako vi njih zovete? Vi njih zovete, na primjer, ovako. Dakle, što je bilo type od math? Type, sve je objekat, dakle math je modul, modul koji ste vi importovali. Aha, ok, super. I sad hoćete da vidite ovako, help od math, dobro, on će kaže šta je, funkcija koja se, math, kaže description, this model provides access to mathematical functions defined by the C standard. E, vidite sad šta je. Dakle, znamo sad kako su definisani, by the C standard. Imate C standard, imate knjigu, dakle, šta vam uradi Python, on to prosledi C, u C vam uzme po tom standardu i izračuna tu funkciju kraj, gotovo, to je to. Vi to sve ne vidite, niti interesuje vas da vidite. Šta tu postoji? Evo vidite, celu listu tih funkcija, ta nije prevelika lista, mislim, ovo je za nešto, evo, i šta je data, šta je E, šta je, ovo su podaci, ovo su konstante, ovo što kaže data. Ovo vam je E, kako je zapisano, inf, to je infinity, not a number, p i tau. Dakle, to je to. Super. Hajde vidimo sad ovo. Da vidimo kako ćemo da zovemo sinus, aha, odavde izlazite sa q. To ste već znali. Dakle, to vam je isti onaj les koji smo radili ranije. Dakle, mat ste videli šta je, hoćete vidjeti neku funkciju help, od math.sin, ok, i on će da vam kaže help on built-in function sin in modul math, sin od, returns sin of x, measured in radians. Mislim da je to fair enough. I sad kažete math.sin od 1, to je sinus od jednog radijana. Ili hoćete da vidite koliki je math od sinus od math.pi kroz 2. To je 1.0, ili hoćete recimo kroz pi četvrtina, to je ovo. I hoćete da taj mat sinus pi četvrtina dignete na kvadrat, dobijete jednu polovinu. E da, to je ona stvar koja je za numeričku analizu bitna. Dakle, to vam je finite word. Imate konačnu dužinu reči, imate zaokruživanje i sad to nije 0.5, nego je nešto blisko. U nekim slučajima to nema veze, u nekim slučajima je jako važno i to je pravi problem, ali na vama je da odlučite koji su jedni slučajevi, koji su drugi slučajevi. Dakle, imate i konstante, to su math.e i imate math.pi. Ok. I sad hoćete čuvenu Eulerovu jednačinu, e, to ne mogu da pucam, to bi me zaista mrzelo. Čuvena Eulerova jednačina je da je e na jpi plus 1 jednako 0. I ajde vidimo kako to izgleda, kaže ovako. Samo polako, math.pi, dobro, e sad kaže, ovo neće, ovo sve što je iskomentarisano ne radi u Pythonu 3, ne radi ni u Pythonu 2, odmah da vam kažem. Zašto je iskomentarisano? Zato što ja uzmem pa pustim ceo taj fail da vidim da li prolazi, da nema nekakvih sintaksnih grešaka i onda posle toga pustim, a desi se ponekad da nešto semantički bude problem, sećate se onog baga sa dve kose crte i jednom kosom crtom. Dakle, šta je problem? Ne može da konvertuje kompleks u float, potpuno logično. Dakle, vama math.exp je eksponencijalna funkcija definisana za argumente koji su float, koji su realni brojevi. Nema definiciju za kompleksne brojeve. Onda uzmete pa raspakujete po Eulerovoj formuli i dobijete Eulerovu nejednakost koja kaže da je to nula. E, ovo ovde vam je ta nula. Dakle, to vam je posledica truncationa. Dakle, dobili ste kosinus pi plus sinus pi plus 1. Naravno, sad sledeći korak je, vi ćete da poludite načisto, kažete da čekate, pa ko je normalan? Smisli ovo, da vi morate da kucate e na j od pi, odnosno kosinus pi plus j sinus pi plus 1 na ovaj način. Čekajte polako, da ponovimo to. K
Ctrl L, evo, ponovo, dakle, pojeste ovo, ovo mi je kosinus pi, plus 1 jot, odnosno plus jot, sinus pi, plus 1. Pazite, ovo je komplikovan zapis. Za ovo jeste komplikovan zapis, međutim ima situacija gde takva metodologija nije tako besmislena. Šta ćemo sada da uradimo? Sad prvo ćemo da obrišemo matematiku. Dakle, del mth. E, sad smo ukinuli matematiku na fakultetu. Dakle, i kad kažem math.pi, on će da me pita, čekaj, šta je to? Ne? Modul je izbačen iz vašeg interpretera, nema ga više, oslobođena je memorija i gotovo, to smo završili. Ali šta mogu da uradim? Mogu da importujem. Import, import math as, i sad mogu da ga zovem kako god hoću. Mogu, ovde inače u Pythonu 3 podržan je Unicode, tako da možete da koristite sva moguća sumanuta slova, međutim ne bih vam ipak to preporučio, ipak se bolje držite standardnih označavanja. Mat as m. I sad prethodne načine bi bila m kosinus od m.pi plus 1 jot zvezdica m.sinus od m.pi plus 1 i dobit ćete isti rezultat. To je to. Dakle, smanjili ste po pozivu 3 slova. Dakle, skratili ste. Ok, to je nešto. Ima još jedna stvar tu. A to je, imate m, ajde probamo to, m.exp od 1, to je eksponencijalna funkcija od 1, minus m.e, to što očekujete da dobijete, evo, dobili ste 0. Dakle, to je to. M sinus pi četvrtina na kvadrat, evo vidite, ovo recimo nije po pepu. Dakle, zašto? Zato što ovde ne bi išli blankovi oko dve zvezdice. Tako, ajde da to sklonimo, da budemo politically correct. Mada, interpreter se ne buni. Dakle, potpuno istu stvar ćete da dobijete i u ovom ulepšanom primjeru. Tako, gotovo. Dakle, to smo završili. E, sad, imate m.e. Dobro. A da li mogu da kažem da je m.e jednako 17 ili 15? Dobro, jeste. M.e jednako 15. M.e, vidite, 15. To znači da je, gde je ono bilo? M.exp od 1 minus m.e je minus 12 zapeta nešto. Šta je problem? Problem je što nije zaključena promenljiva. Dakle, ova promenljiva može da se promeni. Dakle, vama u math modulu ovo e se vodi kao promenljiva, kao parametar. I vi možete da ga menjate. Možete da napravite bug na taj način. Dakle, morate da pazite šta radite. Ok, delnem m, ok, koliko je m.e, ono što je bilo pogrešno napravljeno, evo ga m.e, nema ga, nestalo. Sljedeći korak je da iz mata importujemo sve i tako smo se vratili na naše poznate stvari. Dakle, from math import zvezdica. Ok. Import, nije import, nego import, import, evo ga, i to je prošlo. I što ću sada da kažem? Kažem, kosinus od pi minus 1 jot, to je ostalo, zvezdica sinus od pi plus 1, i on će da kaže praktično nulu, nešto puta 10 na minus 16 jot. Ima samo neki maleckki imaginarni deo, za realni deo je i pogodio nulu kako treba. Dakle, to je to. Na ovaj način ste definisali sve što, samo što sad više nema modula, sve ste importovali u root. Dakle, ajde to da vam pokažem. Kaže ovako, koliko je e? E je 15. Kaže ovako, e je jednako 32. Aha, aha, dobro. Koliko je e? Uništili ste ono e. Dakle, čekajte, čekajte, šta bi s time? Jesam, e je 15. E je ostalo 15, dakle, šta smo to radili? To sam menjao ranije, pa je ostalo importovano, pa je... nadam se da nisam nešto krupnije poremetio. Dakle, E sam stavio da bude 32. Ok, i sad taj E ne možete da uništite, ne možete da ga obrišite. Sad ću kažem del E i kažem E, više ga nema. Dakle, sada ako hoćete da brišete, ne možete više da brišete kao namespace ceo, kao math, nego morate da brišete del sin, del cos, del pi i tako dalje. Dakle, to je cela serija stvari koje možete da biste morali da brišete komad po komad. Zato, naravno, to niko nikad neće da radi, neće da importuje na taj način ako planira da briše. Dakle, i to smo završili. Operatori dodela. Ok, operatori dodela.
Dobro, sad sam ja već importovao svašta, ajde da izađem, pa ću ponovo da uđem u Python 3, dakle, na fresh interpreter, kontrola. Ok, sad možemo da uradimo nešto. Python 2 mislim da više neću da koristim ni za šta, a Python 2 je ovo ovdje, je li tako? To je to. Ctrl D nem ja to, i sad ću da kažem ovako. Ovdje ću jedan Ctrl L i ovdje ću da kažem i Python 3. Ctrl L, samo sekund, evo ga. Dakle, sad imate Python 3, imate Python 2. Zašto? Vidjet ćete malu razliku highlightovanu s vremena, pa polako, nisam lepo rekao. Nema više Pythona 2. Imate i Python 3 i imate Python 3. Dakle, sve su u verziji 3 i sad ćemo možda nešto lepše da vidimo u i Pythonu. Dakle, imate nešto bogatiji izbor komandi, nešto lepše vam izgleda highlighting i takve stvari. Treba čovjek da zadrži koncentraciju, ovo ipak dugo traje, mogu misliti kako je tek vama. Dakle, sledeća tema su assignment operatori. Ajde da se ja vratim ovde. Namespaces, to smo prošli, assignment operatori. E, evo ih, assignment operatori. To su operatori dodele vrednosti i one in place operacije sa promenom vrednosti. Ajde da vidimo sad da uradimo nekoliko primjera. Šta kažu primjeri? Evo ih ovde. Uzmem ja, okrećem ovo i to što okrećem mogu i da Ctrl-C ovo, mogu da iskopiram. E sad ovako. Idem u prvo običan Python, nekako običan Python, bam, evo ga. I se kaže ovako, a je jednako 1, važi. Ovdje ništa nije uradio, nije vam vratio nikakav odziv. Kaže a plus jednako 1, to znači povećaj a za 1 i ubaci ga u a. Dakle, print a, to je 2. A zvezdica jednako 2, pomnoži a sa 2 i vrati u a, to je 4. A podeli sa 2 i vrati u a, dobijem 2.0. Čim sam radio deljenje, moj a koji je bio integer je prešao u float. Oduzmem 4, dobijem minus 2. Stepenujem na treći stepen i vratim u a, to je minus 2 na treći, to će da bude minus 8. I onda, je li tako, 2 na treći, jeste. Onda, šta imam dalje? Onda ga procenat jednako, dakle, sa 3 ga delim, koji je ostatak deljenja, minus 8 sa 3, i to će da bude 1.0. Dakle, minus 8 sa 3, vidite ovo, minus 8 sa 3 ovde je isto jedan bug semantički, neformalni, jer je ovde meni treba, pošto je prebačeni su primjeri sa Pythona 2, samo da ja kontrolesnem ovo, na Python 3, evo ga, to će da bude minus 3. To je to. Dakle, kada podelite, nećete dobiti minus 2666, nego ćete dobiti minus 3. I onda minus 3 puta, ne znam nija šta treba, će da ispadne da je ostatak pri deljenju 1. Ok, šta je bilo? Sad ja više ne mogu da pratim kakav je bio primer. Dakle, ajde da vidimo. Ajde da se vratimo. Da se vratimo, aha, ne možemo, moramo se vratimo na početak. Dakle, gde smo bili? 2 zvezdica 3, ovdje. I sad kažem koliko je a? A je minus 8, to sam rekao. Onda, tih minus 8 hoću da procenat podelim sa 3. Znači, a ostatak pri deljenju sa 3 je 1.0. I to je to. E sad, minus 8 kroz 3, pardon, celobrojno deljenje, kroz 3 je minus 3, je li tako? Znači, 3 puta minus 3 minus 9 i onda je ostatak sa 9 po prideljenju 1. U redu, sve se slaže. Dakle, to je to. Onda, a je jednako 11.0, skratite ga sa 3, dakle, podelite ga sa 3 i vratite nazad. I šta ste dobili? Ovo je celobrojno deljenje. Dakle, 11.0 podelite sa 3, to bi bilo 9, 9 može da se deli, jel? I onda ćete dobijete 3. Ajde vidim da li sam pogodio da je A3, jeste, A je 3.0. Mogu sam da kažem i print A, evo ga print A, evo ga print A, i to smo završili. Ok, dakle, to je to. E sad funkcije. Kako se definišu funkcije? Funkcije možete da definišete, to je dosta važna stvar, u Pythonu gde god hoćete. E sad, sačekajte samo sekund. Python funkcije, PDV, dobro, to je na račun jednog kolege, koga nećemo imenovati. Kako se definišu funkcije? Ok, e sad ja napravim samo pauzu da vidimo gde smo sa vremenom. Šta je 49 minuta? Samo pauza kratka. Ok.
Da nastavimo, samo ja da zapišem vreme. Dakle, naravno, kako god da okrenete, ne valja. Ako snimate na fakultetu, tutnje tramvaj, ako snimate kod kuće, prekida vas na 5 sekundi svako, tako da nema spasa. E sad, gde smo? Došli smo, smislio sam umeđu vremenu šta hoću da uradim za ovaj čas. Dakle, Python funkcije, Python interpreter, da vi funkciju možete da definišete kad god hoćete. Dakle, nije to nešto što je file koji vi definišete, prevedete, nego možete inside, u sred koda, da ubacite neku funkciju. I sad, recimo, jedna funkcija je PDV. Evo kako se to unosi. Dakle, ona je okrečena ovde, kaže PDV, on je trenutno 20%, jednom sam morao da menjam slajdove za predavanje kad je PDV skočio sa 18 na 20%, kaže def PDV od x. Šta sam ovde naveo? Definicija funkcije, onda PDV, to je funkcija, i ona vraća cenu sa PDV-om. I šta vraća? Vraća promenljivu koja je x, dakle to je cena, pomnožena sa 1.20. Dakle, tih tačka 20 ide državi, ona 1 ide vama i to je to. Ok, i sad je definisana ta funkcija. I sad ja kažem PDV od 1 dinar, to vam je 1.2 dinara. PDV od 300 dinara, pardon, fali zagrada, od 300 je 360. Dakle, potpuno jasno, jer ja sam ovde, evo ovdje ima type, ajde sad da iskopiramo, da dosledno ispoštujem podsjetnik, kaže ovako, type PDV, šta je PDV? To je funkcija, dakle, u Pythonu vam je sve objekat, dakle, sve ima svoj type, koji je to tip objekta, u pitanju je funkcija. I sad kaže ovako, PDV od 100 je 120, PDV od 150 je 180, ja, that's ok, to je sve očekivano. Sljedeća stvar je, ajde sada da uradimo malo dokumentacije, to je ono što ja nikad ne radim, ops, nisam ovdje hteo, nego sam ovdje hteo da uradim Ctrl-L. Dakle, malo dokumentacije koju ja ne radim, to je ono da pišem komentare i da pišem helpove. Evo ga, dakle, def PDV i sad prvi red ispod je string, koji je ono, out of the blue, šta se radi s ovim stringom, to je kao neka konstanta, kao da sam napisao 3, šta to znači. Kaže, ovo je funkcija koja računa PDV, i to je to. Dakle, funkcija je definisana. Ta funkcija će da vam, kad je... Vratite, PDV od 300 će i dalje da bude 360, a PDV od 100 će i dalje da vam bude 120. Dakle, to je ista funkcija. Međutim, ako kažete help od PDV, on će da vam kaže help on function PDV in module main. Dakle, main je ovaj vaš interpreter u kome vi sada radite. Dakle, sa ova dva underscora, to je dosta važna stvar, ali mislim da to neću da vam pričam u ovom predmetu, malo je too detailed za Python. Dakle, PDV od x, i on kaže, ovo je funkcija koja računa PDV. Ok, sa prethodnom definicijom, ajde uradim quit. Što je bilo prethodna definicija? Mislim da mogu da je vratim. Aha, def PDV od x, i sad šta je bilo PDV od x? PDV od x je bilo return all. Gotovo, to je to. I sad kad ukucam help PDV, help, nema ništa. Dakle, videli ste šta je poenta? Poenta je u tome da ste help definisali kroz onaj string koji se nalazi odmah ispod definicije funkcije. To je to, tako se daje help. Ok, help u više redova je sledeća stvar, a help u više redova izgleda ovako. Dakle, uzmemo, okrećemo i kaže, očekaj, nije lepo. Uradim jedan Ctrl-L. Ovo obrišem. I ajde da uradimo da bude lepo. Python funkcija help u više redova. Dakle, def PDV od x. I sad kaže ovako, pazite, počinje sa tri apostrofa ili tri navodnika, string. String koji počinje sa tri navodnika ili tri apostrofa je string koji se proteže u više redova. I kaže, ovo je funkcija koja računa PDV. Pa onda ide jedan prazan red, dramska pauza, pa onda kaže, a PDV je porez na dodatu vrednost. Pa onda zatvaramo to. I naravno vraća istu stvar. I sad, naravno, kad uradite PDV od 100, dobijete istu stvar. Kad uradite help od PDV, to ja naravno nisam uključio u test, zato što nije od značaja. Dakle, PDV od x, ovo je funkcija koja računa PDV, a PDV je porez na dodatu vrednost. Prema tome možete sad da napišete ceo sastav literarni u više redova koji je help za određenu funkciju. Naravno, u PEP-u postoje pravila, uputstva, kako treba pisati help da bi to bilo standardizovano, što ja ne volim da radim, ali to što ja ne volim da radim ne znači da to nije korisno. Mislim, to je korisno jer se ljudi naviknu da na jedan način i na jedno mesto uvek gledaju za iste stvari koje su im svaki čas potrebne. Jer je to nezgodno da
stalno gledate, a ovaj voli da piše ovo ovde, onaj voli da piše ono onde, volite da imate na standardizovanom, očekivanom mestu to što vas interesuje, da vidite podatak i da idete dalje, ne da gubite vreme da istražujete stil određenog autora. Kontrola. E sad ovako, funkcija opcioni argumenti. E, ovde će da nastane problem u Pythonu 2 i neće da nastane problem u Pythonu 3. Tu ću možda da vam čak i pokrenem Python 2 u tom stilu. E, evo nas. Hop. Što je bilo? Kaže Python funkcija opcioni argumenti. Kaže stopa je jednako 20. Dakle, kad kaže stopa je jednako 20, hop, sve je prošlo glatko. E, ajde da uradim, otvorim još jedan terminal. I u tom terminalu pokrenem običan Python. Python koji je bez 2, to je običan Python, a vidite ovde 2.17. I sad ću tu istu funkciju da izvršim ovde. Okay. I šta kaže? PDV od 100 je 100 i PDV, dakle, funkcija od 150 je 150. U čemu je poenta? Stopa je opcioni argument. Vi njega možete da navedete, možete da ga ne navedete. Ja ga ovde nisam naveo. Ali kako je PDV nestao? PDV je nestao kao posledica celobrojnog deljenja. Ako ja to isto uradim, i samo polako, ima ovde još nekih returnova, i samo dodam ovde jednu tačku. Ja sam izašao iz... Aha, samo što ne može tako. Evo ga ovako, da definišemo ponovo. I sad se ponovo vratimo na return. Dodao sam tačku, evo ga. I sad uradim PDV od 100. On je 120. PDV od 150 je 180. Dakle, vidite da vam je jedna tačka koja je falila dovela do toga da vi uđete u celobrojno deljenje u Pythonu 2 i da napravite bug koji vam ukida PDV. To, kad radite financijsko programiranje, je poprilično veliki problem. Naravno, to je pitanje testiranja softvera, metodologije, razrede, ali, pazite, ja moram sada u 10 minuta da vam obradim funkcije, prema tome ne možemo da ulazimo u to mnogo, ali jasan vam je problem. Čekajte, šta sam hteo? Hteo sam da se vratim na Python 3. Python 3 je ovo, ja mislim. Ne, ne, šta je ovo, šta je ovo? Samo polako, šta sad ja odgledam? Ovo je Python običan. Ubijem ja to, ubijem još jednom. Dobro, evo nas, tu smo. Dakle, kod Pythona 3 je sve prošlo odmah kako treba, ja mislim da je to dobro u Pythonu 3 i mislim da postoje razlozi zašto se prelazi na Python 3. Šta još imamo da pričamo vezano za funkciju Python? Dakle, stopa je 20, to smo videli, dobro, to je definisano, ok, to je to, to je to, to smo, dakle, problem sa stopom smo razrešili. Kad zadate argument da je stopa 23, onda vam je 123, a PDV možete da date 100 i 23, onda je 123. What's the point? Šta znači ova dva primjera? Ova dva primjera, i tu ću da stanem, vam kažu kako vi možete da zovete opcionarne argumente. Tih opcionarnih argumenta, koji se inače obično označavaju kao k, v, a, r, g, s, što će reći keyword arguments. Ti keyword arguments mogu da budu po keywordu pozvani, dakle to je ovde, kažete stopa je jednako 23. I onda vi promenite stopu za to jedno pojedinačno izračunavanje i tada dobijete PDV koji je računat sa stopom od 23%. Dakle, ono, anticipiramo budućnost da će porast da poraste. S druge strane, vi ne morate da pozivate po keywordu te argumente, ne morate da im zadajete vrednost, nego možete po poziciji gde se nalaze. Međutim, tada je problem što morate da znate gde se ta pozicija nalazi. Obično keyword argument se uvek i pozivaju prema keywordu, jer zato su i napravljeni na taj način da vi možete intuitivno da kažete, e, taj parametar koji se ne menja često, koji često ima default value koji vam je dat u funkciji, menjam na neku drugu vrednost. I onda tih parametara može da ima 20, pa nećete da ih ređate sve da biste ih menjali, nego samo kažete onaj prema keywordu da nađe koji je taj parametar koji se menja. Ako ništa ne navedete, to da vam naglasim još jednom, vi računate sa default vrednošću tog argumenta. Dakle, to je 120. Dakle, ako kažete da je stopa 50%, to će biti 150. I vidite, tu ima malo više primjera u vašim slajdovima za predavanja, koji su bili namenjeni Pythonu 2. Jer u Pythonu 2 ste imali bagogenerišuće celobrojno deljenje. Međutim, tog celobrojnog deljenja u Pythonu 3 nema i to je jedna od velikih razlika. Kao što vidite ovde, razlika između Pythona 2 i Pythona 3 postoji. Ideologija jezika je ista, međutim, Python 3 je promenjen tako da je žrtvovao na backward kompatibilnost, ali vam nekako ipak prirodnije, posle nagomilanog iskustva,
da u Pythonu 3 izbegnete greške koje vode ka bugovima kakve ste imali u Pythonu 2. Naravno, da ste vi sposobni, da je vama lako, ne bi ni bio potreban Python, sve biste programirali u mašinskom jeziku. Međutim, niko od nas to nije, pa zbog toga nam je bitno da nam programski jezik u kome radimo bude konforan i mislim da je korak napred učinjen u Pythonu 3. Prema tome, za Pythonom 2 nemamo šta da žalimo, on je odlično odradio svoj posao i sada je došlo vreme za Python 3. Dakle, dođu smo do kontrole toka i sad ja otprilike idem malo po planu. Dakle, koliko sam probio vreme za jedan čas, toliko sam sada otprilike možda malo nešto nadoknadio. Dakle, kontrola toka je naša sledeća tema. Ok, to je bilo sve za danas i za ovu nedelju. Nastavak sledeće nedelje.